bolje je imat podrum u kući nego zlatni krov, nego jest zlatnim kaškama, viljuškama i noževima. Vjerujte mi, zašto to govorim? Pa ima milion razloga. Evo ja ću vam navesti neke najvažnije. Dođu vam gosti, onako nenajavljeni, bahnu. Znate kakav je ovaj naš narod? Niko ne zove, ne pita ima li bujruma, imate li go, samo bahnu. Zvone, evo nas, moraš se nada, ajde bujrum. A tamo gaće na podu, teški je. Čarapi, ko da je bomba pukla i samo ono pš, pokupiš i baciš u podrum. Mirna Bosna, Bog te veselio. To je prvi i najvažniji razlog. Drugi, posvađaš se sa ženom i ne možeš je više slušati. A ona ronca, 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 ne može se ugasiti, ma ne bi je niko živ ugasio. Ne možeš otići u sobu jer sve se čuje Igore. Ode ono akustično, sve ode onaj glas, ode prema gore. A ovako dođeš u podrum, ništa ne čuješ. Ko atomsko sklonište. Nije bake džaba u ratu otišao u trezor. Znači čovjek nije htio ništa da čuje šta se vani događa. Hoće svoj mir i gotovo. To je drugi najvažniji razlog. Treći, znate kako je ono nekad 15. dođe, plata se potrošila i onda treba ti tvoj mir, hoćeš da razmisliš o životu, kako bi mogao dalje to, može, hoćeš se moći to i kako u budućnosti popraviti. Gdje si, na što se pare spiskale ili nekad razmišljaš o nekim starim ljubavima, o nekim lijepim momentima, o tim nekim krivinama, uzvišicama, tako to. Dođeš fino u podrum, imaš svoj mir, niko ti ne smeta, evociraš malo uspomene. Znači sve su to neke stvari koje su, koje život čine lijepim, život čine životom. Zato je svima potreban podrum. Bez podruma ništa.